Mislimo da za gradskog većnika, za oblast zdravstva, postoje ljudi koji su kvalifikovani, koji imaju jače reference, bolje reference, koji mogu više da doprinesu. Čast koleginici Dragutinović, ali mi mislimo da je moglo da se nađe bolje rešenje, ako ne iz redova Srpske napredne stranke, a ono iz redova neke druge odborničke grupe u parlamentu, ili čak da to bude neki ugledni doktor iz redova zaposlenih u bolnici, u domu zdravlja, od naših slavnih, da kažem, kolega. Što se tiče Veljka Negovanovića, mislim da svi znaju, on je političar, dugogodišnji političar, i to ne smatramo nekom profesijom od značaja za obavljanje, mislim, prostornog planiranja. Nisam siguran da to dvoje ima neke veze. A što se tiče Dula Radojevića, on je mlad momak, on je pošten momak, nije stigao još uvek ništa da pokvari, nije napravio nešto spektakularno, ali mislim da on zaslužuje da bude na tom mestu. Princip je princip, a i sami znate da su mnoge političke partije, ja ću vas podsjetiti na reči, nećemo ni sa bitangama, ni sa dilerima, vidimo danas da su oni svi zajedno, što znači da je lični interes kod drugih mnogo više zastupljen nego što je to društveni interes. Nova Srbija se drži onoga staro, da je društveni interes ispred bilo kakvog ličnog interesa. Možda smo malo brojni, možda nas je samo 7, ali bit ćemo veoma žestoka opozicija, i to ne opozicija građanima, nego opozicija gradonačelniku i vlasti, ukoliko prave pogrešne poteze. Da li ste ustanovili ko je iz vaše odborničke grupe glasao za izbor novog gradonačelnika, i da li ćete, ukoliko ste saznali, pokrenuti određene konsekvence? Mi smo predugo bili vlast u ovom gradu i očigledno jedan odbornik se zabunio, da je navikao po defaultu da glasa za stav odborničke grupe, odnosno gradskog odbora je bilo da budemo protiv, ali očigledno došle do određene zabune, nikome ne zameramo, nismo, što se kaže, provodili neke naveštice, jer mi verujemo svakom našem odborniku. Prema odredbama statuta i poslovnika ne može se posebno birati na nekoj drugoj sednici novi gradski većnici, znači oni se mogu ili svi zameniti, odnosno sa gradonačelnikom koji bi podneo ostavku, ili bi, pa onda da bude njihov izbor u celosti, ili da ostane ovakav slučaj koji je isto tako sporan, što smo na prethodnoj sednici već govorili, da statutom i poslovnikom nije rešeno do, nego je rešeno izbor 11 članova. Oni su na prošloj sednici izabrali 8, sada pokušavaju da izaberu 3, mi ćemo da ih zamolimo da njihov početak usaglase sa pravilima, statutom i poslovnikom ovoga grada. Smatramo da pojedini članovi ne zaslužuju da tu budu, nemaju potrebne kvalifikacije, nisu zaslužili političku, narod im nije dao poverenje da tu budu, i smatramo da ovaj izbor je upravo na sledu onoga što smo im pričali, u vidu političkih kombinatorika.